Evo, dragi moji, kako preživeti zimu u šumi, u kamp kućici. Nije lako. Ovo je sad jedna prava zima za razliku od onih prethodnih, ali uz adekvatnu pripremu sve je moguće. Dobro vam ovaj zimski snežni dan, dragi moji. Ono o čemu po njemu hoću da vam pričam jeste kako pobeći iz urbanog konclogora, što sam siguran da je nešto o čemu mnogi od vas maštaju. Treba samo da imate dobar plan i nije uopšte toliko neizvodljivo koliko vas neki malodušni iz vašeg okruženja ubeđuju. Ja ću da vam ispričam kako sam ja to uradio, pa možda možete da povučete neke paralele. Prva stvar koju morate da uradite jeste da se oslobodite svojih gradskih obaveza. Znači, ako imate neki posao koji vas neminovno vezuje za grad, morat ćete promeniti posao. Morat ćete da smislite šta biste to mogli da radite u šumi, odnosno bilo gde u nekoj ruralnoj sredini. Druga stvar, treba da smislite kako i gde ćete konkretno da živite. Možete se recimo opredeliti za neki nomadski koncept, kako sam ja živeo nekoliko godina nakon što sam dao otkaz u gradu. Možete i za neki stacionaran, možete napraviti neko svoje samoodrživo off-grid ili manje off-grid domaćinstvo gde biste se bavili uzgojem sopstvene hrane i gde biste zaista bili nezavisni i od društva i u velikoj meri od posjedovanja novca. Prosto zato što biste većinu potrepština koje imate mogli sami sebi da obezbedite. Prvo ću vam reći par reči o nomadskom konceptu života. Leti je to zaista krajnje jednostavno. Prosto zato što su vremenski uslovi povoljni, nećete se nigde smrznuti, dakle praktično gde god se zateknete u prirodi, ako imate elementarne uslove za boravak, vi možete da boravite. Moj izbor je bila kuća na točkovima, odnosno terensko vozilo sa krovnim šatorom. To još uvijek jeste moj izbor u letnjim uslovima. Ali, šta se dešava kad, evo, kao što sad vidimo na polju veje sneg, dakle kad dođe ta strašna zima u kojoj zaista pomisao na neko spavanje u krovnom šatoru u šumi deluje previše spartanski. Rešenje je obezbediti sebi neko zimsko sklonište. To može naravno biti neka koliba koju biste prilagodili za svoje potrebe, a to može biti i ono što sam ja uradio. Uzmite neku polovnu kamp kućicu u kojoj praktično već sve imate i parkirajte na neko mesto
gde se može bez većih problema preživeti zima. Ali mnogi će reći, a može li se uopšte zimi živeti u kamp kućici? To nema neku toplotnu izolaciju i kako je uopšte grejati, zar se nećemo posmrzavati? Pa sad, iznenadit ću vas svojim sada već višegodišnjim, odnosno višezimskim iskustvom koji govori da to jeste moguće. Dakle, u kamp kućici se ne morate smrznuti ako je adekvatno pripremite za zimu. A sad ću vam pokazati jedan element koji značajno doprinosi njenoj toplotnoj izolaciji. Evo vidite, ovo je jedna od najvažnijih stvari koje treba da uradite. Da napravite suknjicu oko kućice koja je opasuje sa svih strana i onemogućava hladan vazduh da vam se zavlači ispod. To značajno poboljšava toplotnu izolaciju. Evo vidite, ovo je moj trem. Ovo su neke biljke koje se spremaju za sađenje. Znači, trem je potpuno zavejan. Kad pada ovako sitan sneg, jednostavno uvlači se u sve pore. A ovo je šuma ispod moje kamp kućice. Naravno, treba na neki način rešiti pitanje grejanja, jer ne želite da sedite u nekom gunju unutra, nego da imate normalnu sobnu temperaturu od oko 20 stepeni, čak i kada napolju bude minus 10-15. E sad, kako se greju kamp kućice? Moram doduše da vam odam jednu malu tajnu što se struje tiče. Parkirao sam kamp kućicu na imanju jednog mog prijatelja i od njega pozajmio priključak na struju, tako da, zahvaljujući tome, mogu da koristim i jače potrošače. Što je meni značajno olakšalo pitanje grejanja, jer mogu da koristim električne radijatore koji su, možda ćete se iznenaditi, ali vrlo efikasni za zagrejati 15 kvadrata. Ako nemate mogućnost da se priključite na neki ozbiljniji izvor struje, dakle, ukoliko ste ograničeni na solarne panele, neki manji sistem baterija koji svakako nije dovoljan za grejanje na struju, onda vam je na raspolaganju nekoliko, hajde recimo 3 opcije. Standardna opcija u većini kamp prikolica jeste ugrađena fabrička grejalica na plin. To nije baš preterano racionalan izbor, jer po ozbiljnoj zimi, kada je treba onako ozbiljno nagariti po 24 sata dnevno, jedna ona boca od 10 kila će vam sastaviti 4, najviše 5 dana. Tako da, znači, vi ćete morati na svakih nekoliko dana da idete negde u civilizaciju, da punite boce, što baš i nije preterano praktično. A drugo, grejanje na plin, finansijski gledano, je jedno 3-4 puta skuplje nego grejanje na struju. Dakle, svakako postoje jednostavniji i jeftiniji načini grejanja. Drugo rešenje, kome
verujem da su pribegli mnogi vlasnici kamp kućica do sada, jeste ugraditi Webasto grejač koji radi na dizel. Ovaj način grejanja je finansijski nešto malo jeftiniji od plina, ne baš mnogo jeftiniji, još uvijek je skuplji od grejanja na struju. Malo je komforniji utoliko što postoje termostat i vi samo namestite temperaturu koju hoćete i on onda duva koliko je potrebno da tu temperaturu postigne. Možete vi odrediti koliki će biti rezervoar koji će napajati taj Webasto grejač. Mislim, Webasto je nemačka marka, to može biti i neki planar i može biti neki od ovih kineskih grejača koji su popularni u posljednje vreme. Sve to radi dovoljno dobro, tako da nemojte trošiti neko brdo para na baš originalni nemački Webasto. Znači, realno, ako stavite neki veći rezervoar, imate malo dužu autonomiju grejanja nego sa plinskom bocom, tako da to vam eto omogućuje malo komfornije grejanje. Treća solucija traži malo rada, a to je da, recimo, izbacite plinsku peć iz kućice i na njeno mesto ugradite neku peć na drva, neku bubnjaricu, nešto kompaktno, može i neku raketnu peć, one su najefikasnije, pogotovo ako živite negde u šumi, ako oko svoje kućice drva imate u izobilju, znači to vam je najisplativiji, ubedljivo način grejanja kamp kućice. To i nije baš tako jednostavno, jer morate da vodite računa o bezbednosti, da sve oko mesta gde će biti ta peć dobro toplotno izolujete, da ne dođe do nekog progorevanja strujnih kablova ako prolaze negde u blizini, da praktično u blizini peći ne držite ništa zapaljivo. Znači, treba malo mozganja, ali izvodljivo je. Sve zavisi gde ste i kakve su vam mogućnosti, šta vam stoji na raspolaganju. Naravno, treba parkirati kućicu, treba izabrati to svoje zimsko stanište, treba izabrati za njega takvo mesto gde ćete moći lako da dovedete vodu sa nekog izvora, kako biste imali tekuću vodu u kućici, a ne da je dovlačite svaki čas buradima od nekudi, da punite mali rezervoar koji je otprilike dovoljno da se jednom okupate. Kada sve to tako obezbedite, onda život u kamp kućici može biti apsolutno jednako komforan kao i u nekom stanu, to jest, ajde da ne kažem stanu, što za mene je stan nešto nehumano, ali u kući, u pravoj, lepoj kući. Ako nameravate duže vreme da se stacionirate, da neko mesto proglasite za svoje zimsko sklonište, jako korisno da napravite ovakvu nadstrešnicu iznad kućice. Objasnit ću vam i zbog čega. Ostao sam vam dužan priču o nadstrešnici. Dakle, šta će vam nadstrešnica? Pa, priča je vrlo jednostavna. Ako nećete da vam kućica procuri već prve sezone, prve zime, treba vam nadstrešnica. Znači, nije samo vlaga u pitanju, kiše, snegovi,
nego i vetrovi, grane koje vam eventualno mogu pasti na kućicu i prva veća grana može da vam probuši krov samo tako. Dakle, da bi vam trajalo, treba vam nadstrešnica. Možda će vas zanimati šta još spada u zimsku pripremu kućice. Osim suknjice i nadstrešnice koja obezbeđuje sasvim lep trem napolju što ste videli već, ono što treba uraditi jeste pogledajte da li je negde došlo do odvajanja nekih površina, da nema nekih rupa koje zjape gde bi ulazio hladan vazduh. Takve površine se potrudite da popunite niskoekspanzionom purpenom ili silikonom i kad je sve lepo zadihtovano, onda nemate briga. Temperatura će biti stabilna, toplota nigde neće neracionalno izlaziti i da, još jedna stvar. Kada birate kamp kućicu, izaberite zimsku. Znači, pre svega da ima prozore sa duplim staklima koji su daleko efikasniji u zadržavanju toplote unutra. A šta sve može stati u 15 kvadrata kamp kućice? Pa u principu može stati sve što vam treba. Naprimer, kompletno opremljena kuhinja, uključujući čak i rernu. Vidite, 4 ringle. To je spavaća soba, lep, veliki, širok krevet, apsolutno komforan. Tu je i radna soba, radni sto. Ima mesta čak i za neke delove kamp opreme koja je izvađena iz letnjeg staništa na točkovima. Zimi može posluži i unutra. I tu je na drugom ćošku kupatilo, kompletno opremljeno sa tuš kabinom. Tu je i moje električno grejanje koje sam pominjao. Iza njega je ova plinska peć, fabrički ugrađena. Zlo ne trebalo ako temperatura recimo ode na -20 ili tako nešto. Može da posluži za neko dogrevanje. Vidite kakva je zimska idila napolju. Kao što vidite, ja sam ovde u majici kratkih rukava i šorcu. Napolju je -3, znači razlika u temperaturi je preko 20 stepeni, bez ikakvih poteškoća. Ovaj LD radijator koji je zaista fenomenalan, koji sam nabavio pre par godina, sasvim je dovoljan da samostalno postigne temperaturu od 20 stepeni do spoljnih, recimo, -10, 11, a preko toga ispomognem se malo plinskom pečkom, odnosno ispod toga, i sve bude u redu. Džiponja trenutno biva zavejavan, ali bez problema će on izaći odavde. Imam utisak da snega već ima jedno 20 centimetara, možda i jače. Život u prirodi pre svega znači slobodu. Slobodu od idiotskih pravila i prinuda svake vrste. Slobodu da birate način na koji ćete rukovoditi svojim životom. Kada jednom počnete da živite u prirodi, shvatite da je samo nebo granica. Nikad se ne bih vratio u grad. Želim vam da skupite hrabrosti da i vi to probate. Vidimo se u nekoj šumi.